Okupljeni pored Dunava u bašti kluba ekstremnih sportova Pustolov u Starim Banovcima, dok su čekali da krenu u novu avanturu, učesnici 12. međunarodne veslačke regate Dunavska avantura sa celog Balkana sumirali su utiske sa prethodnih druženja i uživali u pogledu na najveću evropsku reku. Svi su se složili da voda znači život, a da reke povezuju ljude. Ipak je voda ta koja sve nas veže i veže nas priroda, ljepota i način taj komunikacije među ljudima. Spontano sam došla ono, čisto kao na neku avanturu. I, ono, sam, odakle? Iz Skoplja, da. Kakav je prvi utisak? Pa super, mislim, baš je lepi prostor. Gde god smo došli, Bosna, Srbija, Hrvatska, gde god se pojavimo, ljudi nas časte i goste. I uživamo na njihovim rekama, oni imaju divlje reke, ovo je klub ekstremnih sportova, pa volimo malo divlje vode. Manifestaciju je otvorila Jelena Josimović ispred turističke organizacije opštine Stara Pazova, poželevši svima lep provod i bezbedno veslanje, što je jako bitno, te su organizatori usled promenljivog vremena odlučili da se ove godine vesla samo u delu od Surduka do Starih Banovaca. To je nešto o čemu mi jako vodimo računa, da svi se lepo provedemo i da svi dođemo sad na sigurno. Nije poenta da bude sad previše čamaca, nego bitno bude bezbedno. Jako mi je drago što ste ovde i što zajedno sa nama na neki način radite na razvoju turizma na Dunavu i uopšte u opštini Stara Pazova. Cilj regate je druženje, promovisanje veslačkog sporta u Staropazovačkoj opštini, kao i turističkih potencijala priobalja i povratak prirodi.